Film Luke Jašćura, učenika trećeg razreda gimnazije Sava Šumanović iz Šida, osvojio je prvo mesto na konkursu Dobrodošli u moju zemlju. Reč je o kratkometražnom filmu koji govori o deci migrantima i njihovom uključivanju u naš školski sistem. Glavni akteri ovog filma bili su Ahmed i Firaz iz Iraka, koji su smešteni u prihvatni centar u našoj opštini i pohađaju šidsku gimnaziju. Za one koji to ne znaju, koliko je to 2 minuta i šta se sve može prikazati u ta 2 minuta? Pa na početku samog projekta sam mislio da je to jako malo i da neće ništa stati u to, ali zapravo u 2 minuta može jako puno informacija da stane. Šta prikazuje tvoj film? Naš film prikazuje rad učenika migranata u našoj školi sa radom drugih njihovih drugara. Kakva je saradnja vaša sa migrantima, decom migrantima? Naša saradnja sa decom migranata je divna. Prosto družimo se, prihvatili smo i mi njih i oni nas. Iako u početku naravno su i oni bili malo uplašeni, zbunjeni jer su došli nešto novo kao i mi kad dođemo nešto novo, ali sve, na kraju je sve bilo kako treba. Kako je bila konkurencija? Koliko je bilo još filmova u konkurenciji? Nisam siguran koliko je tačno bilo filmova poslano, ali dobili smo 3 prve nagrade su bile dodeljene i eto, mi smo osvojili prvu. Prosto mislim da možda su u našem filmu prepoznali, ne znam, montažu, rad samog filma, naš rad. Koliko je bilo potrebno vremena da se napravi taj film? Pa za snimanje je bilo potrebno samo 1 dan, a onda montaža 2-3 dana i prevod filma isto tako 2-3 dana. Da li ste sve to radili u školi? Snimanje da, a montažu sam ja radio kod kuće i prevod celog filma Maja Ilić je uradila kod svoje kuće. Tokom izrade filma Luki su pomogli njegovi drugari iz razreda, kao narator Anja Kostić, prevod je uradila Maja Ilić, a uvodnu špicu Marko Ganibegović. Mentor Luki Jašćuru, koji je bio tu da pomogne, sve nadgleda i usmeri, bila je Jelena Milanković, profesor srpskog jezika.